joj, brate, šta ćemo s ovim parama? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tata, pogledam na mene, 100.000 maraka. Pa naravno, sino što ne bi mogu, ali sad ćete tata izva 100.000 maraka iz ovog mog novčanika. Evo sine, ovdje je bratu, ima jedno 100.000 maraka. Reci ti meni sine, šta ćete 100.000 maraka? Tata, te ne sva djeca kupuju 100.000 maraka drogu. Jesi ti lepo? Pa znam ja to fino, sam nekako ko čudo, šta će te droge imaš ti misliš? Jesi ti kao tvoj tata. Pa eto, a jaka druga u pitanju, evaj. Mama, tata, da li imaš 100.000? Ja, djeca danas poludila. Nešto je hladno ovdje. Srđane, vraćaj mi malo hladno, bo ja se skuva. Ne mogu, niste mi dali, malo zadataka, niste mi dali karticu. Moja, sad ću naći karticu. I to za mozak, sine moj. Radi, tako je. Vidi kak čaka, zna kako da radi. O, brate, ovo nešto me opet zima. Gori! Mi je zima, bratska moja. Gori! Like. Je toplo. Sad je dobro. Danas sam ja grojanje. Srđane, palimo mozgu. Ovo ti kartice za paljenje mozgu, odjek imam. Evo ti. Drži, brate moj. Tell me like a Hellcat.